Za ljude iz ovog kraja, pojam bubanj o sebi kazuje sve. On ne označava samo doboš koji uveličava slavlje, niti preistorijsku kulturu dobro poznatu arheolozima. Za nas Nišlije, to je pojam suprotan svim slavljima i svakoj kulturi. On pre svega simbolizuje stratište iz Drugog svetskog rata na kome život izgubilo toliko ljudi da im se i broj ne zna. Zimi i leti, po vejavici i suncu, dovođeni su na bubanjin tu streljani partizani, komunisti, saboteri, oni koji su ubijani radi odmazde ili pak označavani nižom rasom. Najveći broj ljudi Nemci su streljali na bubnju odmah posle uspešnog bekstva 108 logoraša iz koncentracionog logora na Crvenom krstu u noći između 11. i 12. februara 1942. godine. Tela pogubljenih su u danima pred kraj rata u pokušaju prikrivanja tragova zločina otkopana i spaljena. I od njihovog praha bubanj je postajao sve veći, sve nadmeniji. On je danas ne samo svedočanstvo zločina i mesto sećanja na stradale, već i simbol otpora i pobede nad fašizmom. Slobodarska tradicija bubnja vodi poreklo još iz ranijih perioda. Naime, za vreme Turaka, sve do 70. godina 19. veka, bubanj je bio utrina na kojoj su čobani napasali stoku. Predzadnji turski zapovednik Niša, Abdurrahman Paša, je shvatio vojno-strateški značaj ovog brda i naredio izgradnju jačeg utvrđenja. Oko ove tvrđave su vođene odlučujuće bitke za oslobođenje Niša. Njenim padom, Turci su kapitulirali, a Niš je preuzela srpska vojska. Ipak, dominantni spomenički kompleks sa bubnjem nas podseća na događaje iz novije istorije. On je uvršten u grupu malog broja spomenika revolucije, poput recimo Jasenovca. Znamenito mesto bubanj je kulturno dobro, čiji je značaj 70. godina prepoznat kao izuzetno veliki za našu zemlju. Građenju monumentalne spomeničke celine prethodilo je postavljanje prvog spomen obeležja manjih dimenzija. Otkriveno je 1950. inicijativom Saveza boraca Nora grada Niša. To je zarubljena piramida od kamena, visine oko 2,5 metra. Već 1951. javila se ideja o monumentalnom obeležavanju stratišta. Usledile su brojne inicijative. Među njima je i akcija Narodnih novina koja je promovisala nužnost podizanja obeleže koje će biti srazmerno veličini palih žrtava. O percepciji značaja stratišta u tadašnjem društvu svedoči podatak da je od početka potrage za odgovarajućim idejnim rešenjem memorialnog parka do njegove realizacije prošlo skoro 10 godina. Narodni odbor grada je 54. godine raspisao konkurs za izradu idejnog projekta za spomenik na bubnju. Prijavljeno je 20 radova koji su bili osmišljeni tokom sledećih 6 meseci. U uslovima i programu konkursa zahtevao se projekat za jedan monumentalni spomenik. On bi u sebi sadržao svu veličinu slobodarske borbe naroda ovih krajeva u toku narodno-slobodilačkih ratova, svo herojstvo i stradanja. Međutim, nijedan od 20 pristiglih radova nije zadovoljio ove zahteve. Zbog toga je žiri odlučio da ne dodeli ni prvu ni drugu nagradu, već samo 2/3 i 2 otkupne. Članovi žirija su preporučili da se bez razloga za žurbom i prihvatanjem neodgovarajućeg rada raspiše novi javni konkurs ili da se izrada poveri nekom od renomiranih vajara ili arhitekata. U godinama koje su sledile, diskusija oko memorialnog obeležavanja mesta pogibije nije jenjavala. U Nišu je 1958. održan sastanak Državnog odbora za podizanje spomenika palim žrtvama za narodno oslobođenje ovog kraja. Veći deo diskusije je vođen oko izbora jedne od dve dosadašnje alternative, od koje je jedna predviđala podizanje spomenika na bubnju, dok je druga bila predlog da se u samom Nišu podigne muzej narodno-oslobodilačke borbe.
Tada je doneta odluka. Spomenik posvećen slobodarskoj borbi naroda čitave Južne Srbije biće podignut na bubnju. Ponovo raspisani konkurs je bio mnogo uspešniji od prvog. Krajem juna 59. godine pristigle radove razmatrao novi žiri. Njega su sačinjavali partijski angažovani donosioci političkih odluka, poput Vase Smajevića, poslanika Savezne narodne skupštine, ali i renomirani inženjeri, vajari, arhitekti i urbanisti. Prva nagrada nije dodeljena, dok su dve ravnopravne druge nagrade podelili Mihajlo Mitrović, arhitekta iz Beograda, i Ivan Sabolić, vajar iz Zagreba. Konačni izbor pobedničkog rešenja usledio je posle razrade oba projekta po predlogu žirija. Vodeći naročito računa o tome da spomenik po svojoj izražajnosti treba da predstavlja prošlost, sadašnjost i budućnost, žiri je posle višemesečne komunikacije sa oba drugonagrađena autora doneo odluku da prihvata rad vajara Sabolića, kako u pogledu samog spomenika, tako i u pogledu urbanističkog rešenja celog bubnja. Taj rad je bio predstavljen u obliku arhitrava velikih dimenzija sa reljefom. Međutim, pregovori o konačnom izgledu spomeničkog kompleksa nisu ni tada mogli da se okončaju, od autora je zatraženo novo rešenje. Na koncu svega, Ivan Sabolić je krajem 61. godine predložio tri idejna projekta. Prvo rješenje bilo je u obliku već pomenutog arhitrava sa reljefima sa jedne njegove strane. Bili bi uklesani prizori strahota rata. Sa druge strane bi pet stisnutih pesnica simbolično prikazivale odgovor i revolt našeg naroda. Uz pesnice, na istoj strani arhitrava, našao bi se i splet pobjedničkih zastava, na kojima bi se uklesale najznačajnije pobjede, specifične za Niš i okolinu. Arhitrav bi bio dugačak 36 metara i visok 4 metra, a bio bi postavljen na robusno postolje i tako odignut od zemlje za još 3 metra. Drugo rješenje bila je statua srpske žene u kojoj je skulptorski dat bol i patnja kroz koje je narod prošao, a istovremeno i prkos i ponos koji je ispoljio. Lik žene je trebalo da bude strogo simboličan i stilizovan, ali još uvijek takav da se u njemu može prepoznati upravo žena koja je prošla strahote rata i okupacije. Visina skulpture iznosila bi oko 15 metara. Treće rješenje, kompozicija Tri pesnice, je trebalo da djeluje najsnažnije, jer stisnuta pesnica je simbol i borbe i pobjede i prkosa i opomene eventualnim novim napadačima. Od sva tri rešenja Ivana Sabolića odabrano je treće, kompozicija Tri pesnice. U toku izgradnje spomenika na bubnju, tada 40-godišnji zagrebački vajer Ivan Sabolić, koji studirao, zatim i predavao na Akademiji u Zagrebu, često je boravio u Nišu i neposredno učestvovao u svim fazama realizovanja svoje ideje. Za Narodne novine on je u oktobru 63. godine govorio o ideji i osnovnim karakteristikama spomenika. Sama činjenica da je na bubnju 10.000 ljudi izgubilo živote, činjenica toliko potresna i dramatična, zahtijevala je odgovarajuću ideju. Ona je morala da bude dostojna tih žrtava, adekvatna sadržaju i prilagođena terenu, a sem toga i originalna. Zato sam spomenik na bubnju zamislio kao tri pesnice iznikle iz tog brda, zasejanog kostima hiljada rodoljuba. Budući da je jedan od simbola borbe naših naroda bila stisnuta pesnica kao znak bunta i opomene, ovakva ideja zadovoljava i drugu osnovnu koncepciju spomenika, spomen borbe naroda Niša i okoline. U pogledu materijala odlučio sam se za beton, ne slučajno. To je grubi materijal i onako neizglačan, sirov, on doprinosi da posmatrač još elementarnije doživi ideju spomenika. Sama stilizovana pesnica je jako uprošćena, sa namjerom da jače i snažnije istakne simboliku spomenika. U stvari, spomenik se sastoji iz dva dela. Pre nego što dođe do pesnica, posetilac prolazi pored reljefa dugog 32 metra. Na njemu su na isti način kao i kod pesnica, kubistički i pločasto,
simbolično predstavljeni događaji vezani za tragičnu istoriju bubnja. Prvo je predstavljena fašistička mašina za ubijanje ljudi, zatim tragovi rata i poubijani ljudi, dok od četvrte figure veći broj pesnice izražava ustanak. U petu, poslednju kompoziciju, komponovan je poetski tekst o bubnju. Čitavu kompoziciju reljefa karakteriše stalno smenjivanje horizontalnih i vertikalnih linija. Cilj ovakvog ritmičkog rešenja je da što više privuče pažnju gledaoca i zainteresuje odmah i onoga ko ovde nije bio ili ko bubnju ne zna ništa. Ja mislim da je spomenik na bubnju moje najzrelije ostvarenje. Prošlo je dosta vremena od kako je ovaj spomenik započet i mada bi već trebalo da gubim ono početno oduševljenje, ja sam svakoga dana sve zadovoljniji. Bubanj treba uređivati kao mjesto za rekreaciju građana, dok će spomenik uvijek vaspitavati mlađe generacije. Mislim da će se time postići i najpotpuniji cilj. Na bubnju će posjetilac uvijek doživljavati veličinu naše specifične revolucije i u isto vrijeme plodove te humane borbe. Prema ugovoru sklopljenom u prvoj polovini jula 60. godine, Vajer Sabolić se obavezao da 3 godine kasnije završi spomenik i preda ga, kako je u onovremenoj štampi pisalo, narodima ovog kraja i čitave Južne Srbije, koji ga podižu kao simbol borbe i pobede. Sve radove su izvela Niška preduzeća. Za obimne radove na izradi betonskog reljefa bili su potrebni kamenoresci, koje je bilo teško naći čak i u dalmatinskim mestima. Boraveći u Prilepu zbog kupovine mermera, grupa službenika opštinske skupštine požalila se da se kamenoresci nigde ne mogu naći. I mi smo istu muku mučili, rekoše Prilepčani. Svuda smo ih tražili kada smo podizali naš spomenik i jedva smo ih našli u Kamenici, nekom selu u Srbiji. To je bilo iznenađujuće i ohrabrujuće otkriće. Radilo se o Kamenici kod Niša. Ubrzo, 20 kamenorezaca iz Kamenice, koji su mnoge godine proveli u ovom poslu po čitavoj zemlji, počelo je da radi na bubnju pod rukovodstvom ovdašnjih vajara Dušana Nikolića i Dušana Donkova. Prilikom izgradnje pesnica trebalo je zadovoljiti umetnički konstruktivne kriterijume. Svi inženjeri i tehničari koji su se našli na bubnju su do momenta betoniranja ogromnih šaka izradili mnoge mostovi i građevine. Ipak, u izgradnji ovakvih formi niko nije imao iskustva. Statički proračun koji je postojao bio je zasnovan na pravilnim geometrijskim tendencijama, a radilo se o objektu nepravilnih oblika i kosih linije. Prispele gipsane makete izvođač radova, putogradnja, privremeno postavio na srazmerno međusobno odstojanje. Trebalo ih je verno kopirati. Čovjek koji je najviše posvećen i upoznat sa svim detaljima i fazama izgradnje, svakako je bio Branko Tepavac, šef uprave za investicije opštinske skupštine. Statički proračun nam je poslužio samo kao početak, a kasnije smo ponaosob svaki detalj, svaku šipku i parče betona, tako reći, rješavali posebno. Najteže je bilo kad je počelo betoniranje samih šaka. Radnici su govorili da nikada do sad ni na jednom mostu niti građevini nisu vidjeli tako komplikovane skele i toliko oplate i balvana. Međutim, sve ispalo najbolje. Mada čudne po formi i konstrukciji, pesnice stabilno stoje. Džombasta ulica Vojvode Putnika, koja se i danas strmo penje ka bubnju, popločana je kamenim kockama. Ona je do danas hiljade posetilaca spomenika odvela do prostornog platoa autobuske okretnice i parkinga. Odatle, put spomenika vodi skoro pola kilometara duga stepenasta pijetetna staza. Staza se završava pristupnim platoom u čeonoj strani oivičenim arhitravom, ogromnim reljefom od belog mermera. Tu su niški vajari, Dušan Nikolić i Dušan Donkov sa brojnom grupom kamenorezaca izveli vajarske radove na realizovanju ideje profesora Sabolića u belom prilepskom mermeru. Pod njihovim dletima se iz blokova teških i po 2,5 tone rodio ogroman reljef. Arhitrav dužine 32 i visine 2,5 metra obložen je sa 80 kvadratnih metara belog prilepskog mermera debljine 40 cm. Iza arhitrava se prostire terasasti plato popločan komadima krečnjaka različitih boja.
a iznad ovog nivoa nalazi se platforma koja dominira čitavim kompleksom. Sa njene zelene travnate površine uzdižu se tri pesnice, od kojih je najviše visoka čak 16 metara. One su šuplje sa zidovima debelim 35 do 40 centimetara. Prosečno, u svaku pesnicu je ugrađeno po 150 kubnih metara betona. Preteći izmaknute put neba, one simbolišu bunt i ustanički zov jednog slobodnog naroda. U sve ove radove investirano je oko 150 miliona dinara, što bi u svu zaračunatu inflaciju danas iznosilo više od 3,5 miliona dolara. Život spomenika otpočeo je uoči dana oslobođenja 1963. godine masovnim jutarnjim okupljanjem na platovu autobuske okretnice u podnožju spomenika. Na čelu sa mnogobrojnim vencima, ka spomeniku je krenula grupa građana i gostiju, stazom preko je bilo više hiljada pionira sa buketima cveća. Za taj dan oslobođenja Niša, 14. oktobra 1963. opštinska skupština držala je svečanu sednicu. Tom prilikom je saopštena odluka o dodeljivanju nagrade oslobođenja Niša, da bi zatim bili položeni venci na bubnju. U arhivima niških ustanova kulture nalaze se tragovi manifestacije koje su bile inspirisane stradanjima logoraša na Crvenom krstu, bekstvom zatvorenika i streljanjima na 2 kilometra udaljenom bubnju. Mnogi od ovih priredbi odigravale su se upravo u memorijalnom parku i u logoru. Glumci Narodnog pozorišta iz Niša pamte predstave koje su izvođene sve do sredine 80. godina. One su najčešće bile dešavanja ne recitatorskog tipa, već angažovana scenska vizija poznatih događaja. Centralno mesto mog detinjstva jesu ta stratišta na vrlo određeni način. Naime, moj otac je vajar Dušan Donkov, koji je takođe živao u Nišu i bio je profesor umetničke škole. 60. godina, 64. godine, je učestvovao u realizaciji osnovne ideje spomenika na bubnju. Tako da je to na neki način odredilo našu porodicu i moje detinjstvo na jedan vrlo specifičan način. Sagrađena od metala, kubične forme, ova građevina ni na jedan način ne podilazi autonomiji kompleksa. Kapela je svedenog oblika sa mestom za paljenje sveća kao jedinim elementom interijera. Kada sam dobio ovaj zadatak, pre svega sam želeo da doživim ovaj prostor i da nađem pravu lokaciju za samu kapelu, pa sam dolazio mnogo puta istražujući vizure. Nikako nisam želeo da u dominantnim kadrovima u prilazu platovu imam kapelu koja će na bilo koji način
okaljati kompoziciju spomen obeležja. Ja sam se odlučio za jedan slobodumni izraz i da dobijemo jedan ekstrovertni objekat, odnosno da pokažem kako je Bog svuda oko nas. Na bubnju su streljani Romi, Jevreji i Srbi, među kojima su najbrojniji bili komunisti, čije se ideologije suprotstavlja crkvenoj dogmi. Zato je pitanje da li bi kapela sa konstrukcijom koja asocira na formu krsta u sekularnoj državi kakva je danas Srbija, na mestu pogibije većinski nehrišćanskih žrtava, bila prvi izbor ovde palih. Ipak, nju sada koristi potomci u praktikovanju običaja koji su danas društveno prihvaćeni. Prošlo je više od pola veka od dana inauguracije bubanjskih pesnica. Da li je umeđu vremenu ovo otelotvorenje kolektivnog pamćenja postalo deo kolektivnog zaborava? Kao bilo koja histerija u društvu, uključujući antikomunističku, uzme maha, to onda može poprima i sulude oblike. Zna se da je u logoru na Crvenom krstu bilo oko 20.000 ljudi, i to uglavnom Jevreja, Roma, simpatizera pokreta otpora i partizana. I zna se da su Nemci streljali, procenjuje se, oko 10.000 na ovom terenu, a da su pred kraj rata povlačići se primoravali Italijane da prekopavaju ovaj teren i da spaljuju kosti. Onda je stvarno potpuno nezamislivo, to je nepoštovanje prema ljudima koji su stradali ovde, kad na tim spomenicima piše da su ovde komunisti ubijali srpske rodoljube. Znači, to je elementarno nepoštovanje prema strašnom stradanju ovih ljudi, samo što je problem što kad histerija uzme maha, onda se očigledne istine, očigledne činjenice prosto, i očigledne vrednosti zamagljuju, relativizuju, i to vodi do velike opasnosti za samo to društvo. Lošem stanju spomenika doprinosi i to što je potraga za nacionalnim identitetom grada i regiona usmerena ka drugim istorijskim periodima. Zbog toga već godinama infrastrukturna ulaganja zaobilaze spomenike posvećene narodno-slobodilačkoj revoluciji. Zaobilaze i bubanj. Zanemarivanje vrednosti i tekovina antifašizma u Srbiji deo je širih tokova koji se vezuju za ono što se dešavalo u Istočnoj Evropi poslednjih 20 godina i danas u savremenom svetu. Što se Istočne Evrope tiče, nakon pada Berlinskog zida, što je sasvim logična posledica toga što su bili potisnuti tokom perioda socijalizma, pojavilo se čitavo mnoštvo najrazličitih ideologija. Prirodno je zato što kad pustite ljude da misle slobodno, oni misle različito. Došlo je istovremeno do toga da te ideologije budu sve prihvatljive, uključujući fašizam, samo ako nisu komunističke. Naime, komunizam se pojavio kao novi ideološki neprijatelj i onda sve drugo što nije bilo komunizam bilo apsolutno prihvatljivo. U skladu sa važećim gradskim strategijama, u stalnoj smo potrazi za mehanizmima održivog upravljanja spomenicima kulture. I istina, spomen park sa svojom infrastrukturom nosi određeni finansijski kapacitet. Donc ce site est extraordinaire parce que il nous fait rentrer dans un espace où on a le sentiment de revivre le drame de ce qui s'est passé pendant la guerre ici. Si aujourd'hui ils sont libres, c'est peut-être grâce à leurs parents, leurs grands-parents, leurs arrière-grands-parents. Et ça, il ne faut pas qu'ils oublient que ça, c'est leur histoire. Et donc, tout un travail de sensibilisation pédagogique, hein, c'est ce qu'on fait nous avec le service éducatif, sur les classes, donc de la maternelle jusqu'au lycée, et y compris jusqu'à l'université, pour que les habitants s'approprient leur histoire, et plus ils vont se l'approprier leur histoire, plus ça va prendre une valeur importante pour la ville, pour les élus, pour les habitants de cette ville, mais aussi de ce pays, plus ça va aussi donner envie aux touristes de venir, les amis de la famille de venir, et plus ça aura aussi une valeur économique. Mais il faut que la valeur économique passe après la vraie valeur historique. Et la valeur économique, ça sera la conséquence d'un travail de fond
très symbolique, très prise en compte par les habitants d'ici, pour que c'est d'abord leur histoire. Et en étant leur histoire, ils donnent envie aux gens de venir comprendre comment leur histoire aujourd'hui, ils l'ont parfaitement prise en compte pour que les drames que leurs grands-parents ou leurs arrière-grands-parents ont vécu, ils ne les revivent plus aujourd'hui. Et que ça, c'est leur histoire qu'il faut qu'ils s'approprient. Il y a un énorme travail de sensibilisation des scolaires. Et ça, c'est les décideurs de demain, c'est les scolaires d'aujourd'hui. Ali ne treba se u toj težnji udaljiti od osnovne autorove ideje. Memorijalni kompleks je srazmeran veličini žrtava. On je simbol borbe, pobede i prkosa. I tu buduće generacije treba da uživaju u progresu koji je sloboda donela. Kao što bubanjske pesnice pripadaju svima, tako svima pripada i ovaj jasan set poruka. Možda je sada trenutak da se upitamo da li sadašnjim nemarom pokazujemo da smo odustali od promocije vrednosti borbe za slobodu. Da se upitamo da li smo u težnji za materijalnom eksploatacijom spomenika zaboravili da ulaganjem u njegov opstanak ulažemo u posetioce koji će sa bubnja poneti dodatnu vrednost ideje. Ideje prava na slobodu.